Aj do čega počnem? Otkrio sam jedan detalj koji ovi Piroćanci ne znaju. Ti si bre, onaj smak, kako se zove, kako sviraš, svaka te čast. Hvala. Pa da, pored košarke i muzika i sto. Ja, tako. Šta ti je prva ljubav, žena? Pa muzika, žena, pa košarka, pa ili? Žena, pa košarka, pa muzika. Da, dobro. Žena ti dolazi, rekao sam ovog vikenda, nemoj slučajno ženu drugu da kažeš. Ne, jedna je žena. Dobro, muzika, pretpostavljam, da te smiruje, unosi duh, što je jako bitno za košarku. Pa jest, mislim, ima dosta stvari povezanih kod muzike i košarke. Jel ima? Pa ima, kako ne. Možda ritam je najveća. Da, ono kad igraš prstima po žicama, to mi je kako deluje kao kad igraš ovde, da ga daš. Pa da, jes, tako nešto. Da, mi smo malo pričali, nastavljat ćemo, ali evo neka znaju to. Nadimak ti u košarci Roko, što mi je interesantno isto. Da. I, ajde da te pitam, prvi neki presek od kako si došao. Pa šta da kažem, mislim, eto, ja sam došao, prvo kolo nisam igrao protiv Čačka, ovo mi je protiv njih prva utakmica. Vezali smo 6 pobjeda, mislim, da mi je neko rekao pred početak lige, verovatno bi rekao, ti vodili nisi normalan. Vodili bi ga na večer. Da, da. Ali rastemo iz utakmice u utakmicu, individualno i timski, ja mislim. Dobro se radi, tako da, šta znam, mislim da će biti sve bolje. Ajde te pitam, jesi očekivao ono kad, prvi put kad smo razgovarali, jesi pitao bre gde sam došao? Ili, nema, dobro, znao, ja znao. Mislim, rekao, znam to i to, da. Ali mislim što se tiče rada, svega to. Pa što se tiče rada, u principu rezultata, ja sam atmosfere. Da. Mislim, ja sam i došao zato što sam u principu znao kako trener Zoran radi i to me je najviše privuklo. Ali generalno, na dosta visokom nivou se radi. Mislim da je dosta visok nivo profesionalnosti u našem i treniranju i svakodnevnim obavezama, tako da mislim iz toga da može samo dobro da proizvije. Dobro, gledam, tu je Jadran, sam se razgovarao s njim. Jadran, ti znaš u kojoj vezi sa Nikolom Mirotićem. Da. Sve je to nešto što je neka duboka škola, rekao bih, ima duboke osnove. Jeste. I pretpostavljam da se sve to prenosi ovde na teren. Pa jeste, sigurno. Mislim, iskustvo ogromno i trenera Zorana i Jadrana mnogo znači u individualnom i u timskom radu, tako da sve se to odnosi i sve na kraju na terenu se pokazuje. Je li ovo protiv Čačka prvi neki kontrolni jači ispit, mada su svi bili ispit? Boga mi, svi su bili ispit. Svi su bili. Znači, ne znam od čega da krenem, je to bukvalno od Beovuka koje je prvo gostovanje bilo, pa Palanka, pa a i Kruševac ovde, svi su bili, eto da kažete, možda malo lakše smo dobili Žitko, lakše nego što smo očekivali. Nego što smo očekivali, da. Da, evo vidite Proleter koji ima, koji je da kažete poslednji na tabeli, ima vrlo dobru ekipu, mislim da će nam učiti mnoge. Da, ali svi su se izvili, svi su se kroz vreme, da tako kažem, kroz utakmice pojačavali. Jeste. Odneo đavo šalu. Jeste, nema lakog protivnika, sve mora da se pristupi maksimalno fokusirano, tako da to je to. Ovoj utakmici isto pristupamo kao svim ostalima, nema neke razlike. Mislim, u principu, to je prva ekipa bez poraza, mi smo više tako rasterećeni. Rasterećene ćemo pokušati da uđemo, da pokažemo šta znamo. Šta očekuješ to da konkretno oni se pojačali, pa, reče mi? Da, jesu, pojačali su se, pojačali, mislim, svaku utakmicu očekuje najbolje moguće da odigramo i da pobedimo normalno, mislim, eto. Sad pogotovo apetiti nam rastu, nemamo neki pritisak i moranje da nešto moramo da uradimo, ali probat ćemo da uradimo najbolje što možemo. Ajde da ruka proradi skroz, pa ćemo da se vidimo i da slušamo malo tvoje umotvorine na gitari. Može, može. Ajde.